za dobar zvuk, tu je Player. Pozdrav svima, drugari, dobrodošli nazad na Gajbotron kanal i evo nam ga, Urke, u obliku iznenađenja. Urke. Gde Urke, dugujemo u pare neke matorine. Šta je ovo danas, pitate se vi, ne znam ni ja, Urke je bukvalno ono, kao, e, iznenađenje, šta je ovo? Šta je ovo danas, kakvi su ovo kratke espresso potezi? Pa ništa, ovo je neka ideja, znači imao sam jednu jako, jako lepu partiju, a u pitanju je baš artiljerija, pošto sećam oni hejteri, znači sećam što sam ti pokazivao, su rekli, ja, brate, on bi samo igrao arti, brate, ne znam ništa, brate. Samo arti, brate. Samo arti. Hardcore, jedan jako lep replay, malo ćemo prokomentarišemo, rekao sam ti, znači, da znate isto i vama, Gajbo ne zna šta se događa u ovoj partiji, znači on je nije video, znači ovu partiju ne zna uopšte šta se događa, zna samo da evo ja igram, odnosno igrao sam, evo vidite ruke, znači ništa. A to je znači in-game snimak? Da, ovo je snimak replay, znači jedne partije koju sam ja odigrao. Koji mi puštamo iz samog engine-a, da bi bio kvalitet ono isti. Tako je, i sad ćemo malo eto čisto da pričamo, da komentarišemo šta se događa i ostalo, ali jako interesantna partija, mislim da bi se gledalcima svidela i zato hoćemo da napravimo jedan test. Kako reagujete na ove neke lepe replay-eve koje mi kao ajde malo komentarišemo, malo se smeo, malo se glupirao, malo komentarišemo ono, ajmo da kažemo ozbiljnije, šta je dobro u partiji bilo, šta nije bilo dobro i to je to. Takozvani VOD highlights by Barba Urke. Pa, replay highlights klasično pi dobrom partijom i tako. Production by Gajbotron 2018. Tako da ćemo započeti našu partiju. 15, 14, 13. Reci mi prvo, šta je ovo mapa neka? Mapa je prva, najstarija mapa. Znači, ovo je mapa koja je napravila VOT. Dobro. Kada su radili test prvi ikada unutar firme, lik je rekao, e, brate, imamo dobru ideju, znaš, kao neki tankovi, da to nešto ono. Ovo je rekao, brate, nemamo para, nemamo ljude, nemamo ništa. Ovo je rekao, daj mi dva čoveka. Evo je dao dva čoveka i oni su napravili jedan model, mali, vrlo grubi tankići, vrlo grubi outline ove mape. I dali su nekom ono ekipi s univerziteta da probaju i svi su odlepili i to je početak VOT-a, znači ovo je najstarija mapa. Ovo, bukvalno vidite ono što sam ja video u toku same partije. Šta ćemo reći? Čim igraš prvo? Igram sa T-92, to je Tier 10 američka artiljerija, moja najomiljenija artiljerija. Brate, zašto arti, brate? Brate, zašto arti, brate? Zato što treba tako. Šta, nekoga je zavalio. Šta smo videli? Videli smo prioritetnu metu 13.5, jedini scout u oba tima, dolazi na odličnu poziciju i... A šta radi, batica? Druže, druže, ej, stani, ej. Tako se ne igra scout. NPC, random movement, ono. Znači, batica sa scoutom je uradio jedan solo, jolo, kolo, kojot star. Pozdrav za kojota. Pozdrav za kojota. Došao je na vrhunsku poziciju, znači, ova pozicija ovde... Gde je on ušao u ovu rupu? Tu da je stao, da virka, ne može niko da ga pogodi, spotuje pola mape i uništava nas. Ja sam bio u fazonu na početku, evo vidi se, možda pokazat će se chatu dole, ja sam bio, brate, vrh, ubio im se scout, jedini scout, ne vidi, slepe, sad, sold out the game, vrhunski igramo, zabavljamo se. Šta radim sada? Pucam na očigledno mesto na blind, znači opalio sam metak negde, međutim sad šta se događa odjednom? Odjednom davi se naš batshot, naš brzi medium polu scout, uspeo čovjek da upadne u rupu, evo ga ovde na vrhu ekrana se vidi gore, udavio se. I wonderful, odjednom se situacija komplikuje. Mi sad od jedne lepe prednosti imamo dosta problematičnu situaciju. Ono što je lošo u replayu, samo nemate reload timer. Znači, obično in-game se vidi vreme reloada, i to ljudi ovde sada nemaju, nažalost. Šta sam uradio? Znači, pucao sam blind na poziciju na kamenu gde je najverovatnije stajao medium njihov, ali to je to. Znači, ništa. Za sada se partija generalno tek, ajmo da kažemo, razvija. Da. Dve artiljerije su u oba tima i tuča traje. Znači, naš arti bio ovoga, ja sam ga uzeo u nišan, bio sam u fazonu, je sad ćemo da ga streljamo, međutim, nije bilo potrebe. IS-7
zagrbio je leš. Znači, vrhunsko da. Hold down mesto, međutim... Nije imun na tvoje nežne dodire. Da. Ovde možete da vidite, ako to ne cele priče artiljerije, znači ja ni jedan sekund se nisam zadržavao. Znači, čim sam palio metak, ja sam odmah dao rikvrt zbog onoga što se sećaš... Iz male škole vota. Tako je. Trace, ako drugi arti pokušava da vas nađe, problematično. Ja pingujem mom timu, znači zaspamujem im da znaju koliko reloadujem, da znaju kako mogu da igraju, ako iko obraća pažnju, a bilo bi lepo da obraća, da znaju kad mogu da očekuju da ću da ih podržim sa sledećim metkom u kojoj zoni. To si joj kad se pojavila ona kao zvezdica dole. Da, da. Evo, ja imam puno, pingovao sam da sam ready to fire, čekam da se izmakne. Zašto? Da ne bi slučajno pogodio leš. Smanjujem šansu da pogodim leš od ovog tenka, kao što si vidio da je naš arti sad pogodio iza ovaj drugi leš. E, objasnili smo, sećaš se, za stan, on dok je stanovan, nesretnik, sve je 50% sporije, posada ne zna koja je leva, koja je desna ruka, koja je leva strana, koja je desna i to je to. E, ovaj, partija celo vreme na nož. Znači, vrlo je, vrlo napeto, ne znam se šta se događa, šta radim, pokušam da skinem cev. Znači, ovog čoveka, da ne kažem ovo vozilo, iz prakse ubijamo jednim... Ako ga pogodimo. Poslednji pogodak je bio, videli ste, znači, pogodili smo ridge, jer to je ono što smo rekli, bilo gde unutar kruga nišanja metak može pasti. Iako bi pola metaka u grubo trebalo da leti bliže centru, ovo je pogodio skoro na samu ivicu kruga i ostavio njihov jako, jako, jako bitan i dobar tank u igri celu partiju. U četu sam komentarisao malo, sad ćemo malo se vratiti na ono što se događa. Mi smo se pobili strašno za brdo. Brdo je, znači, taj deo mape skoro pa najbitniji. Da, da ne kažemo da je jedna od najbitnijih mesta. Zašto je jako širok nišan, zašto je igra? Zato što ja vozim sve vreme u rikverc, begam sa svoje pozicije od početka partije. Ispred mene vidite na mini mapi u A3 našeg mediuma i našeg heavija kako batice ne mrdaju. Ja ću probati da im dam maksimalnu podršku. Zašto? Pucam iza brda, ali opet se pomeram. Znači, jako očekujem da će oni njega da ubiju sada, to ništa ne znači jer su njih dvojica bili na pogrešnom mestu. Sreća iz baze, TD opet spašava i njih i nas, sve kolektivno vraća nas, ajmo kažemo, u partiju. Kako opet? Promašaj i sve da taj lik preživeo jako dugo, zahvaljujući ovaj, bukvalno sreći. Znači, samo RNG ga je ono ostavio da može što duže živi. Pošto se partija lomi, vrlo je nezahvalno. Šta ja pokušavam da uradim? Znači, ja opet pokušavam da podržim malo tim, opet pingujem gde će budem. O, evo ga, tu je, tu je. Cet. Rip! Došli su mu glave, znači čovjek je stvarno odigrao odličnu partiju. I to je to. Ovog si zakovo isto. Enemy. Ovo je beš još ispred. Fuel tank is hit. Uspeli smo ga pogodimo, da ga stanujemo i da ga zapalimo. Ovaj, on je još uvek živ, međutim, evo vidiš, mi dobijamo asistenciju na naš stan. I sada? Pa, još 30 sekundi i ovaj, gađat ćemo ga ponovo. Najverovatnije ako ga neko ne ubije. Znači, praktično se trudimo da vidimo na mapi šta se događa i koga možemo da podržimo. Zato što najveći broj tenkova na brdu, mi smo se trudili da tamo sve vreme gađamo, jer je to ono hot spot bio. Ako se namestio, ne verujem. Da, ono... pa nema, vidi, da ti kažem nešto. Vidjet ćeš ljude koji pažljivo igraju i koji znaju šta mogu da očekuju od artiljerije. Pogodili smo kamen. Međutim, video si da ipak imamo dovoljno veliki splash, da smo ga i stanovali i splashovali, znači za makar malo, ajmo da kažemo, HP-a. Partija ne ide dobro po nas. Znači, gubimo, za dva tenka smo kratki i ako vidiš na većem delu mape dole oko naše zelene zastavice, nema nikoga, samo strv TD, ajmo da kažemo, nišan i mučenik tamo, nadajmo se da ima binokulare da spotuje, ali to je ono što smo rekli, random, ništa ne znamo. Znači, videli ste da sam ja već prije aimovo i ako se ne vidi reload, evo ga, reload gotov. Znači, ja sam palio metak i vidio si, odmah sam izašao iz umuda i odmah vozim. Znači, ne čekam
da vidim šta sam uradio. Izašlo je critical hit, znači pogodili smo ga i to je to. Šta se događa? Neprijatelj preko livade, neprijatelj prelazi reku. Sad ovo dvojicu odileo. Da, međutim, strv ih je snimio i počinje da ih maltretira. Taj STRV ili ti ga strv, kako ga mi zovemo, strvinar, je tier 10 švedski TD nenormalno niskog profila, nenormalno dobrog stealth, ono, mogućnosti stealth pucanja i... Ode čovek. Ovde si ga, taman je hteo da zamakne za leš. Taman je hteo, ali šta je fora? Onako da je prišao još malo bliže, mogu bi da spotuje iz trva, a on nas drži u partiji. Evo, STRV nas drži. Taj momak nas drži u partiji, zato što vidiš da se i on premešta. Znači, pucao je sa dva mesta, praktično iza dva žbuna, međutim, odmah je promenio lokaciju. Zašto? Vidiš ovog taj pet heavy-a na livadi, tu je u D i nešto. U znači... fokus, a ne, nije u fokusu, je... Da, da. Evo ga. Nema veze, mi sad gledamo šta možemo da uradimo. Ja otprilike na brzinu reloada znam šta mogu, gde mogu, skupio sam, znam da je to jako sport tank, da ne može puno da se pomera i... Ubio ga je na blind. Mora da je cheater. Znači, o čemu se radi? Zašto sam njega uzeo u nišan? Jako veliki, jako spori, onaj japanski super heavy. Koji je bio stanovan iz udara, znači ja znam da on ne može se pomeri par metara levo desno, ima 100 i nešto HP-a samo imao i bilo je, em skineš, kako mi kažemo, skineš top, skineš oči, znači da oni ne mogu da vide šta se događa. Situacija nije naivna. Njihov E4 je ušao, vidiš ovu poziciju gde je sad u ovoj reci, da ne kažemo u mulju ili močvari. Dobro. Ovo se vidio je pogodak druge artiljerije. Ja čekam, hoću da opalim na blind, ali ne smem, znači vidite sam ostao na samo 4 granate, znači jako malo, znači pucamo sve vreme, skoro 10 minuta traje partija i svaki metak je sada zaista bitan. Još bolje, čovjek mi okreće leđa, pogađam ga, palim ga, međutim lampica se pali i vreme je da vreme u šumu da se zamakne, kako begam, gledam sve okolo da li padaju granate, da li je pucala artiljerija ili nije. Znam otprilike koliko mi vremena treba da se da fejdujem i to je T11 tu negde. Znači on je ostao je kao tačkica etoga T110, T4 problematičan. Šta se događa? Mi imamo još uvek, mi bi sad trebali imamo jednu ogromnu prednost. Imamo tier 10 medium koji je u full HP-u, koji se krio celu partiju. Šta? Ubili su nam artiljeriju. Šta se dogodilo? On se povukao sa brda, kao što vidiš na minimapi kako se pomerao je obje 630 i to što se povukao batica je nas bilo koštalo je artiljerije da. Zato što se njihov tank probio gore i mi smo sad u problemu. Vidiš kako ga je gađala artiljerija, spotovala ga je. Znači, mi sada rapidno gubimo našu prednost. Kakva tesna partija. Ne, ova, ja sam ti rekao, ću da odigramo jednu jako interesantnu partiju. Evo ga, veze se pojavio gore na brdu, on je ubio artiljeriju. Sreća, strv naš ubija, u poslednjem trenutku ubija E4-ku, i mi sad ostajemo opet u super poziciji. E100 drži VZ-a, spotovanog, on se zavukao na kamen sa koga ne može da ode. Sve što S100 treba da uradi je da da oči, da ga vidimo, da ga spotuje. 430 treba da ode okolo. Ti si ovde mogao na slepo sada? Pa, ali dobro, rekli čekao smo, si. Pogledaj količinu municije. Dva. Znači, dva metka. 3 minuta još i kusur traje partija. Vrlo je nezahvalno. Ja pingujem sve vreme u četu kucam go kill arta, idi zato što Urke apeluje na sve načine. Da, ne možeš, ali ne reaguju, ne reaguju. Na engleskom im pišeš da li mi je ugašen chat, da li ne znaju engleski, da li možda misli da su najbolji igrači vota, pa da će oni sad sami ovo da iskeriraju. Šta se događa? Dilema dole? Ostaje. Da, dole na minimapi vidiš da je 430 našao arti, ja provaljujem da nešto nije u redu. Čim on još nije ubio artiljeriju. Pogledaj ovo veselje, idemo i arti skače u vodu. Krieger je spotovan, čudo da ga drugi arti nije ubio. Šta ja radim? Uzimam u nišan, čekam da vidim šta se događa, veze nije spotovan, pucam, radim death was close na artiljeriju
Međutim, 430 uspeo da ga ubije. Ne znam kako, ali uspeo. 2 minuta do kraja partije. Ja šaljem poruku mom timu. Reloading 34 sekunde. Last shot. Last piece of ammo. Znači, ja imam još 1 metak. Partija ulazi u poslednjih 2 minuta. Tenzija raste. Na 600 se penje na brdo. Strv pokušava momak šta god može da uradi. Ovaj tamo pinguje ko gde da ide. Haos, znači sad, pazi, mi imamo samo da ubijemo 2 tenka. Da. Jedan je arti, drugi je heavy tank brzi. Ali šta, brate, ko gde su? Znači, mi se treba da dovoljno, treba nam, bukvalno nam treba skoro minut da ih nađemo uopšte, a kamoli da ih ubijemo. Da. 630, hvala Bogu, se pomera, kao što je još dole kroz Kalini u vozi. Ide batica, jurca, traži, gleda, međutim, on je na šot i artiljeriji i tenku. S100, pun HP-a, eno ga gore. Prespor, strv juri, stao je negde na jednom brdaštetu i verovatno pokušava da spotuje. Ja vozim sve vreme, poslednji minut odbrojavanja kreće, sirena. Čekaj, ti više, a imaš... I imam još tvoj... 1 metak, da. I onog tvog imaš... Našli su ga gde, međutim, znači što sam se ja pomerao, bio sam iza kamena. Ok, našli su artiljeri, ubili je, ali sad... Interceptor. Da, šta je bila fora? Da probam da dodam i malo damage-a i da ga stanujem i sve. I ja sad vozim, nema gotovo sekunde. Šaljem poruku, please report 430 ES-100 botove i šaljem poruku ammunition is empty, ammunition is empty. I to je to. Šta se dešava na kraju? Replay complete, click. Finish to exit the game. Finish to exit the game. Kontrole su tvoje. Neka, ostavit ćemo sad na ome. Bacit ćemo samo... Možemo cancel, ne možemo. Pa možemo, ali to. Ništa ne dobijamo. Nema veze. Napravit ćemo, dati ćemo vam sada da vidite, kako bi rekao, replay screenshot, šta se događalo, šta je izveštaj. I kako izgleda partija. Samo ćemo na brzaka pre toga da kažemo par stvari. Partija je bila nepotrebno ušla u ovako napetu varijantu od samog starta. Znači, oni su imali skauta, mi nismo imali skauta. Njihov skaut se zaleta na dobro mesto. Sve je uradio što treba. Ja kad sam video čoveka da pretrčava preko livadere, znam da ne mogu da ga zaustave. Znači, znam. Video si, nemam reload, drugi arti nema reload, znači nema, on uskače u rupu koja je ono... pozicija iz snova. Međutim, batica prolazi preko brda. Da li je on hteo da spotuje ceo tim? Šta je on hteo? To niko ne zna. Mi ubijamo scout, ja kažu, super, ok, mi imamo veliku prednost sada, sve, međutim, onda se davi naš scout. Naša ova dvojica heroja ostaju tamo kod mene, kod artiljerije, celu partiju. Mislim, potpuni kolaps da bi na kraju ja pucao kompletnu municiju iz T-92, znači videli ste 15 minuta je trajala partija, znači bukvalno... Znači to smo... max load što možeš municiju. Da, nema, to je to, nemaš više, razumiješ. Bro, ti si ga ispucao svojski. Znači, svojski. Ispucali smo se herojski i došli smo do toga da jednostavno nema više, znači i samo pukom srećom da je ovaj momak u STRV-u što je bio, što je dovoljno imao zrnce soli u glavi, da ostane na onom brdašcetu kad je na E50 dolazio preko livade, da spotuje, da se premešta sve vreme, da se trudi da spotuje i da puca, smo mi ostali u igri i na kraju na jedvite jade uspeli da dobijemo ovu partiju. Iako su imali ogromnu prednost, na primer, praktično zadnjih 5 minuta partije, ali ne možeš kada ljudi stoje i izigravaju. Da. Ja volim da kažem obalnu artiljeriju. Napravit ćemo ovde samo sekund jedan. A ne, evo ga, tu je. To nam treba. Ja se izvinjavam. To nam je post battle results. Dok ga ja nađem, malo senilan sam, u godinama sam, znači očekivano je tanker, gorova medalja, znači kada napraviš 10 puta damage-a više s artiljerijom nego što imaš HP-a, u ovom slučaju to bilo 5500 i kusur, i bilo je onako baš na nož, Confederate da si oštetio veliki broj neprijatelja. Očekivano sam prvi po experience-u i po damage-u, neočekivano, ali dobro, šta je tu je. Evo ga, ovo je STRV, znači on je momak napravio 4200-300 damage-a, isto odigrao partiju vrhunsku,
uzeo par medaljica, znači baš je onako odigrao mera. Ono što je najbolja fora, preko puta je bio jedan od mojih stalnih gledalaca i tvojih velikih isto gledalaca, koji je igrao drugi Sartijem i koji mi šalje kao, brate, kako si napravio 5.500, ja rekao, na, u stvari šta je fora? Ova strana je bolja za gađanje s artiljerijom nego ona, zato što oni pucaju... Kao topografija mape. Tako je, topografija mape. Mi pucamo mnogo ravnije metke, oni pucaju mnogo više od ozgo i mnogo više im RNG utiče, tako da je to otprilike to. Sama završnica je bila ono... Da, da, vrlo je napeta partija, ali ono što sam htio da pokažem svima, znači to je 95.000 kredita za municiju, naravno sve smo ispalili. I pored premium naloga i svega 15.000 u minusu, kad bismo dodali consumable, minus je bio oko 35.000. Ali dobro, za ovakve partije se isplati igrati. Znači imamo, pucali smo svih 16 puta, pogodili 8 puta, 7 puta smo splešovali, znači samo jedan metak nam je bio uslovno rečeno bez damage-a, bez ičega, i to je najverovatnije onaj prvi blind shot koji smo pucali na onaj žbun tamo, ne na kamen dole, nego na žbun na sredini. To je najverovatnije bio jedini ovaj shot bez damage-a, i vidiš, uspeli smo da ih uništimo samo 21 sekundu pre kraja partije. Da, bukvalno, znači, to je bilo to, ono, sudija se spremio da svira. Da je ove veze utrču dole u vodu, gde sam ja mislio, gde sam se ono zaleteo s artiljerijom, da je on tu utrčao, bio bi drovo, odnosno nerešeno, i opet bi bila dobra partija, velika, lepa, divna, ali ne bi to bilo to. Ne. Ostavit ćemo samo za sada na ovome i to nek bude to. Za ovaj prvi pokušaj replay of the whatever. Espresso vod replay sa Barburketom na Gajbutrom kanalu. Ne znam kako ćemo da ga krstimo, ali otprilike... Smislit ćemo nešto kako će se ovo zvati. Dok vi vidite i čujete ovo, verovatno ćete vidjeti da se naslov zove drugačije. Nije ti tako bitno je. Klipa. Ove, kako ti izgleda ova partija ovako kad si gledao? Kako misliš? Jel vredi da je prokomentarišem? Prolazi mi kroz glavu. U principu ovo su jako dobre partije za ljude koji znaju profi da kastuju, kao što je Steel Mojo, tako beše. E, on bi čovek verovatno sad ovo onako u njegovom stilu, ali ono što je činjenica da je partija jako zanimljiva i čim budeš imao neku novu ovakvu, ono, očekujem te ovde, pa da snimamo i dalje, a ljudi neka komentarišu, ono, pišite u komentarima, to sam da kažem u deskripciji. U komentarima, da, pišite vaše utiske, šta vi mislite o ovoj partiji, jeste li imali možda neke slične partije, a mi bi u budućnosti generalno mogli, pored tvojih možda i neke druge, naravno, znači, ako partije koje su ono OMG, ono, da propratimo, prokomentarišeš ti, ono. Pošaljite partije, ne mora da bude partija ovakva, da bude sad Ace Tanker, da ovo bude najbolje, da ovo da ono. Ali mora da bude dobro. Partiju koja mora da ima neku foru, neki nešto, twist, nešto da vidimo, neku dramu, tenziju. Da, kako to izgleda, šta se događa, i u odnosu na to možda bacimo neki ovako replaychić i to je to. Ok, drugari, hvala što ste nas gledali ovaj put, hvala Barburketu što je došao da snimimo ovu zanimljivu epizodu, ovaj mali novi VOD format ovde na kanalu. Vidimo se vrlo uskoro ovde na istom mestu, pratite Barburketa na Twitchu, na istoimenom Twitch kanalu njegovom Barburke, gde streamuje tankove mostly. Za sada. Pozdrav, vidimo se, ćao! Poj.